Kraj vanrednog stanja u našem gradu označio je početak vraćanja na svakodnevne stare navike, ali uz upozorenje lekara da se nekih mera moramo i dalje pridržavati. Koliko se trenutno poštuju mere, pitali smo naše sugrađane. Mislim da se niko ne pridržava zato što niko nema poverenje, ne što se tiče samo situacije u našoj državi, nego na globalnom nivou. Striktno sam poštovao mere, tako da, pošto sam penzioner, tako da sve što je vlada naložila u saradnji sa doktorima, to smo ispoštovali. A u većini slučajeva, da, evo, na primjer sad na otvorenom ne koristi masku i rukavice, ali u zatvorenim prostorima, da. Pa koliko su se poštovali i pre toga, toliko se poštuju i sad. Mislim, ko je bio odgovoran, bio, ko nije, nije. Epidemija virusa korona zakomplikovala i dugo priželjkivani odlazak na letovanje. Mnogi od nas se zbog straha po sopstveno zdravlje i zdravlje svojih najmilijih ne usuđuju da napuste našu zemlju, dok sa druge strane ima onih koji su već odavno platili svoj termin i uveliko planiraju svoj odmor. Najverovatnije u Crnu Goru, eventualno i u Španiju, pošto mi ćerka živi u Barceloni. Planiramo zbog situacije, zbog korone u okruženju, tako da je najbolje ostati tu. Naš Tamiš, naše more. I Dunav također. Se zapitam da li je hotel, ako budemo išli u hotel, će se pridržavati svih mera ili ne. Onda je bezbednije ostati kod kuće. Planiramo Grčka, normalno. Pilion. Uplaćeno je već, ali ćemo pomerati. Planiramo ove godine letovanje, verovatno na voucher, jer će biti u Srbiji neka planina ili već banja, vidjet ćemo šta još. Planiramo jedno letovanje, Crna Gora možda. Kroz razgovor sa sugrađanima saznali smo šta im je to najviše nedostajalo tokom zabrane kretanja prethodna dva meseca. Kao da sam bila u zatvor. Strašno, ali sreće, imamo kuću i dvorište, pa smo to kompenzovali sa prirodom malo, ali je ovo neki, evo današnji dan mi je ovako malo duža neka šetnja i kretanje kroz grad, kroz civilizaciju, da kažem. Strašno, bilo je strašno. Možda te šetnje vikendu? Pa ništa specijalno, čak nam je i prijalo, dosta, baš smo odmorili. Nedostali smo izlasci, devojka moja bivša devojka. Šetanje, priroda, druženje i to. Nedostajalo mi je da idem napolje. Lekari kažu da je važno primjenjivati osnovne mere zaštite kako bi se smanjila mogućnost da zaraze. Pranje ruku, ali i dezinfekcija površina sa kojima se dolazi u kontakt je neizbežna u sprečavanju širenja virusa. Posebno je važno držati se distance u zatvorenom prostoru, ali je oprez neophodan i na otvorenom prilikom svakodnevnih šetnji.